Šta je to ako nije poremećaj, ako jedno akcionarstvo društvo decenijama ne isplaćuje dividendu? A je dividenda isto što je kamata na tržištu novca. Ako nije poremećaj na finansijskom tržištu. Naravno, oni tu u odredbu zakonsku nisu razradili, nisu preneli svoje akte, nisu razradili, tako da ispada da oni za to nisu uopšte nadležni. Stoga imamo taj gubitak internacionalni za akcionarstvo kod nas. Posebno imamo gubitak internacionalnja za opet akcionarskog društva, otvorenog akcionarskog društva. Znači, tog akcionarskog društva koje se kotira na berzi. Eto, to je, znači, osnovni razlozi za to, taj gubitak internacionalnja je nedostatak dividenda, odnosno profita, i nemogućnost dokapitalizacije, jer ako nema dividende, niko nije zainteresovan da u takva preduzeća ulaže svoj kapital. Jer takav oblik ulaganja nije atraktivan za investitore. Takođe imamo težnju kod nas, težnju većinskih akcionara da eliminiše manjinske akcionare, jer smatraju da su im ti manjinski akcionari samo balast, da oni od njih imaju samo troškove, te troškove na berzi treba eliminisati tako što će se eliminisati manjinski akcionari, s tim što je, znači, u svetu potpuno drugčije shvatanje. Na taj način se manjinski akcionari, odnosno zaposleni, motivišu za veće zalaganje na poslu, za bolje rezultate rada, a to se kod nas uopšte ne uzima u obzir, već se smatra da je to samo balast. Zato imamo kod nas prelaske iz oblika otvorenog akcionarskog društva u druge oblike privrednih društva zatvorenog tipa. Baš iz tog razloga, pa recimo imamo slučaj Frezeniusa, ovde kod nas u lokalu, slučaj Frezeniusa i Kondivika, koji su prešli u oblik D.O.O., društva sa ograničenom odgovornošću, što znači da nisu prisutni na berzi, da ne prodaju svoje akcije, da nisu zainteresovani, da bilo kakav udeo imaju zaposleni u njihovom kapitalu i da ih ta priča uopšte ne interesuje, a recimo imamo Hemofarm koji se iz otvorenog akcionarskog društva, znači, prešao je u jednočlano akcionarsko društvo. Znači, jednočlano akcionarsko društvo zatvorenog tipa, koja pretpostavlja da ima samo jednog akcionara, to je Štada, i to je to. Znači, i oni takođe nisu zainteresovani za nove akcionare, za nova ulaganja putem akcionarstva, jer naravno na ovom prostoru i na ovom tržištu i nema mesta za tako nešto, pošto je očigledno regulativa ne ide u korist akcionarstva, pa oni tu nisu ni videli neki svoj interes. A takođe imamo i oduzimanje prava manjinskog akcionara bez pretvaranja, bez statusne promene i pretvaranja u taj zatvoreni akcionarski, zatvoreno akcionarsko društvo ili u D.O.O. društvo sa ograničenom odgovornošću. I to se vrši na taj način što se mali akcionari udruže u D.O.O. Znači, oni udruže glasove svoje u društvo sa ograničenom odgovornošću pod kontrolom uprave preduzeća. Radnim pritiscima se to radi i na taj način se praktično na posredan način, na zaobilazan, na mala vrata se eliminišu prava malih akcionara u potpunosti i to za trajno. Jer niko samostalno iz društva sa ograničenom odgovornošću ne može da izađe. Taj oblik udruženja glasova, odnosno akcionara, je dobio legitimitet pred našim sudovima, tako da se to smatra legitimnim oblikom udruženja, ali se na taj način u potpunosti satiru akcionarska prava. I dok s jedne strane imate mogućnost da punomoć je dati samo na godinu dana, prema zakonu, s druge strane, ovdje se udruživate u potpunosti jednim potpisom akcionara koji se udružuje u vaš DOO i time ste završili. Po meni je to potreba tog oblika, jer DOO bi trebao da se osnuje samo radi
radi privredne delatnosti, a ne radi manipulisanja akcionarima. Što se tiče samog akcionarstva, moj stav je, to je, mislim da je to prisutno i u svetu, da pored jednog oblika centralizacije kapitala, akcionarska svojina pod određenim uslovima može da predstavlja i oblik demokratizacije kapitala. To se može vidjeti i u ovom zaključku ove moje knjige, gdje sam ja rekao da postoje protivurečne tendencije u svjetskim razmerama. S jedne strane imate reintegraciju svojinskih ovlačenja, odnosno sve veće prisustvo internih akcionara u akcionarskoj svojini, znači u tim svjetskim nekim razmjerama, a s druge strane imamo i taj deo koji to akcionarstvo pretvara u jednu svjetsku kladionicu, odnosno trgovina se vrši preko interneta, tako da svako ulaže, može slobodno preko interneta ulagati u akcije. Naravno, to nije slučaj kod nas, jer kod nas je ipak imate veće srećne za zaradu ako uložite u sportsku prognozu u loto, nego ako uložite u neko akcionarsko društvo. Nažalost, kod nas je takva situacija da akcionarska društva ne donose profit, i to se vidi jasno kad pogledate, i iz iskustva znate sigurno da je to takva situacija. I dok je takva situacija, dok organi ne vrše svoju zaštitnu funkciju ove svojine, naravno da ona neće moći ni napredovati. Sa druge strane, očekuje se od akcionara da oni sami vrše svoje zaštite. Međutim, ne postoje pretpostavke da sami akcionari vrše svoju zaštitu svojih prava. Nažalost, to je tako, i mislim da je tako čak i cinično od nekih predstavnika država koje, evo, obratite se sudu. Jer svi znaju da prvo su troškovi ogromni, drugo da vi treba da platite advokata, da platite silne sudske takse da biste ostvarili, zaštitili neko svoje pravo u akcionarskom društvu, i na kraju vam se može desiti da i taj sud sudi nezakonito, pošto znamo kakva je situacija u našem pravosuđu, tako da ta neposredna zaštita akcionarskih prava na našim prostorima nije obezbeđena. Eto, ono što možemo da se nadamo jeste da će ovaj razvoj ovih informatičkih tehnologija omogućiti brže i efikasnije informisanje akcionara nego što je to sad slučaj, a da razvoj ekonomskih i društvenih nauka da će to informisanje učiniti dostupnim i laicima. Odnosno, da će polaziti od njihovih znanja, od njihovih sposobnosti, odnosno da će ta metodološka racionalnost koja postoji kod običnog čoveka biti na kraju približena stvarnoj racionalnosti delovanja, odnosno da će oni stvarno biti upoznati sa svim činjenicama i svim potrebnim informacijama kako bi doneli validnu odluku, pravilnu odluku što se tiče njihovog kapitala i što se tiče njihovog odluka, i naravno što se tiče akcionarskog društva u koje imaju akcije.